Marko, mi smo toliko toga rekli da je i meni i tebi sad sigurno teško da kažemo nešto što bi bilo novo. Ali možemo kažemo ono što je neki generalni utisak posle svega što se dogodilo. Ta igra brojki je u svakom slučaju karakteristika svega. 82 gola, samo 13 primljeno, 22 utakmice dobijene, ispravim ako sam nešto pogrešio. Ovde si preko 250 dana, ja sam se igrao tim 6. oktobrom koji je neka simbolika, ali je za nas zaista dan koji je bio veoma značajan i vratit ću se na taj početak. Sigurno si želeo da si imao cilj da budemo prvi, međutim ti prvi neki utisci posle prvih utakmica 3-0 u Paraćinu odmah, jesi rekao da to je to, moći ćemo ili je sve to išlo polako? Video sam da možemo, sad nisam mogao da budem siguran da će to biti tako. Svi znamo situaciju, mislim da se puno puta smo pričali i da se ne ponavljamo u momenta kad sam preuzeo ekipu, tako da video sam da možemo igrački, ali ono što stalno pričamo, kad ne zavisiš u sportu od sebe, onda je to najgora moguća situacija. Tako da je tu uvek bila neka potrebna doza opreznosti, odnosno jednostavno ne, možda ne čak ni opreznosti, nego samo je bila situacija da mi radimo najbolje ono što možemo, da skupljamo bodove, a da se nadamo da će protivnik negde da napravi neki kiks, kao što se desilo pogotovo u ovom prolećnom delu sezone, da su na, ne znam, da 3-4 gostovanja nisu rešili pobedama. Mi smo za to vreme kontinuitetu pobeđivali, uspeli da stignemo pa da prestignemo. Eto, na kraju da imamo tih 5 bodova više. Kažem da nisam verovao, verovatno se ni u tom momentu kad je bilo minus 7 ne bi uputio, ali iskren da budem, nisam znao kako liga funkcioniše i to je ono što smo negde rekli isto, da kad dve ekipe igraju, a te dve ekipe otprilike osvajaju 80-90% bodova, možda onda je praktično, nije nemoguće, ali jako, jako teško napraviti, odnosno dostići tu razliku. Tako da je to bila specifičnost. Tih 7 bodova, kad kažete nekom imate ispred sebe, ne znam, 27-8 utakmica, a protivnik vam beži 7 bodova, to je u nekoj, neću da kažem normalnije, nego u ligama, i u ujednačenijoj ligi bilo kojoj, to nije neka nedostižna prednost. Ali kažem, eto, ovde oni su ekipa koja je svaki bod do poslednjeg osvojila na svom terenu, mislim, to je, eto, kuriozitet, ja ne znam da li se to desilo negde u nekoj ligi. Znači, da ni jednom za 17 kola ne igrate ni nerešeno. Tako da, eto, kažem, malo je bilo prostora da oni naprave neki negativan rezultat, a za to vreme smo mi morali i dobijali srećom u kontinuitetu i evo, na kraju smo ispunili cilj, a to je ono, kao što ste rekli, najavi najvažnije. Imao se otržavajuće okolnosti, nasledio si tim, nisi ga ti selektirao, mora se da izvedaš tu polusezonu do kraja, da u januar i februar pokušate da rešite određene probleme s obzirom da su otišli neki igrači, tako da taj period je trebalo nekako proći. Prošlo se kako se prošlo, Temnić je bio ispred vas, ali pretpostavljamo da si čekao januar da napraviš taj neki značajniji pomak napred. Pa iskreno, ja sam čekao da u januar da napravimo pomak napred, a mi smo u igračkom kadru napravili pomak unazad. Tako je. Tako se desilo, mi smo imali jedan plan, ali eto, tako je, svi znamo da je klub, neću kažem amaterski, ali igrači nisu vezani ugovorima i to je nešto što, ne svi, neki jesu, ali velika većina nije, i onda jednostavno mi u nekim situacijama kao klub ne možete ili se niste zaštitili na vreme i onda nismo bili u situaciji, izgubili smo neki igrače za koje smo objektivno računali da će biti tu i da će nam dati mnogo više nego što su nam dali u tom prvom delu kroz opet neke zajedničke rad, neke pripreme i iskreno da budem, taj neki period kraja januara, početka priprema i tog u stvari samog prelaznog roka je bio negde neki, po meni, najturbulentniji, pre svega zato što smo izgubili tim praktično, izgubili smo puno igrača, nismo uopšte to planirali, nego i to kvalitetnih igrača, jednostavno smo samo želeli da sa 2-3, sa nekom dopunskom selekcijom podignemo neke stvari, a da taj kostur ostane, i to je u fudbalu, sportu uvek najlakše kad imate ekipu koja radi zajedno jedno određeno vreme. Oni su imali 6 meseci, da su imali 6 nadogradili bi se, ali eto, tako je kako je. U stvari se ispostavilo da smo mnogo veći broj bodova osvojili sa ovom ekipom.
koja možda po imenima nije bila toliko kvalitetna, odnosno imena nekih igrača i neke njihove priče koje su nosili ranije nisu bile takve kao ih momaka koji su došli. Ali danas smo na nekom tu sastanku zaključili da je bukvalno svako od njih dao neki doprinos. Znači da ne imenujem te momke, ali svako od njih je dao određeni doprinos i to je ono što mi moramo biti zadovoljni time. Oni su dali u ovom momentu koliko su mogli, uz ove koji su bili starosedeoci iznili priču i tu moramo opet biti zadovoljni. Druga neka otežavajuća okolnost je to, malo si pomenuo Temnića dobio kući. U ovoj ligi je bilo uvek teško dobiti meč na polju. Tehnički uslovi, pritisak, ipak igralo se u mestima koje nemaju neku tradiciju igranja u Srpskoj ligi, da ne vređam nikoga, ali bilo je teško doći u ta mesta kao Radnički. Jesmo, ali smo pogotovo u drugom delu bili mnogo spremniji za to. Evo, ja mogu malu paralelu da napravim, mi smo prošli stvarno jedno 4-5 gostovanja, dosta ovako specifičnih u drugom delu. I rešili smo ih nekako, u stvari imao sam utisak, nego ova ekipa koja je igrala drugi deo je bila više spremna da se takmiči, da se bori i da iz nedelju u nedelju to radi nego ekipa u prvom delu. To je ono što je negde, svi znamo, nije najbolji skup pojedinaca, odnosno samo skup pojedinaca, najbolja ekipa, nego jednostavno u ovom drugom delu smo uspjeli da napravimo ovo drugo, da budu tim, da veruju više, da izlaze i kad dolaze na takva gostovanja, imali smo i kažem da ih ne imenujem sad, video vas je jedna rešenost da se utakmica dobije, da li na ovaj, da li na onaj način, uvek tamo kad odemo i kad odemo na neke terene gde nije moguće baš lepo i kvalitetno i tečno igrati, mi kažemo, vidi, imamo jasan cilj, ajde da ga napravimo tako, tako ili tako, ili onako kako mora i kako uslovi dozvoljavaju, i uvek smo pronalazili na sreću način da to uradimo. Osim, mi smo samo sa poslednjeg gostovanja gde smo primili gol iz kaznenog udarca zadnji minut igrali 1-1, sve ostale gostovanje smo rešili. Tako da to je pokazalo da ta ekipa i ta grupa momaka stvarno ima taj karakter i da je rešavala to. Da li možemo da konstatujemo da ste u stvari vi igramo napolju, dobili prvenstvo, da ste razbili tu famu da Radnički kad prođe tunel gubi utakmice, jesu bili tereni kakvi su bili, ali vraćali ste se u onom stilu, mi smo Radnički, došli smo da vas dobijemo. Pa kako da ne, to kažem, jer od kad sam ja na čelu stručnog štaba, to je, koliko ne znam, 25-6 utakmice, nije bitno sada, samo smo imali taj poraz u Bošnjacu, imali smo tu nerešenu utakmicu koju sam spomenuo, ali i koja nam je matematički donela titulu, koja je onda praktično bila kao pobeda. A sve od druge utakmice smo rešili, sigurno da je tako, sigurno da smo tim igrama na strani gde smo osvajali ogroman broj bodova, što i protivnici naši nisu radili, uspeli da stignemo i prestignemo. I normalno ono što moramo reći da je taj direktan duel bio izuzetno bitan, jer da se nije rešilo tako kako se rešilo, pitanje da li bi opet mogli da uhvatimo ta 3, odnosno 4 boda zbog boljeg međusobnog skora da do kraja napravimo ono što smo napravili. Koja ti je pobjeda na neki način stavila do znanja ili si shvatio da bit ćemo prvi u tim nekim prelomnim mečevima? Pa ono što moram da kažem da smo mi u prvih 8 kola imali 5 gostovanja, da smo imali kući drugo kolo vrtanje i da smo imali od te 3 utakmice kući, znači imali smo direktan dokrčaj sa Temnićem, imali smo Orion i onda neko ko prati ili ko zna, onda shvata koliko je to težak raspored. Meni je utakmica koja mi je nekako kao treneru načinila najveće zadovoljstvo je gostovanje u Jagodini. Jer je to po meni najbolja ekipa posle nas u ovoj ligi, najkvalitetnija, najbolje iselektirana i mogu slobodno kažem najbolje trenirana. I tu sam tačno video da je ova grupa stvarno spremna za ona da od 1. do 90. minute izgara, da želi da donese pobedu, da imala ti kvalitet igre i da smo ugradili stvarno puno stvari i totalno zasluženo dobili utakmicu. A to je utakmica 7 dana pre derbi. Ona je po meni bila ključna. Smo je dobili tu negde, videli da mogu i još spoznali, prepoznali, dobili neku energiju koja nas je posla vukla i u derbiju. I ono što svakako moramo da kažemo da ta utakmica koja je došla posle toga da smo mi otišli dosta hendikepirani u Prahovo i dobili u 95. minutu je isto od neverovatne važnosti, ali
kažem, to je neki niz od dvije utakmice, znači Jagodina, kući derbi sa Temnićem i to gostovanje posle 7 dana odmah, koje je jednostavno prelomilo po meni i tu smo se zadržali smo korak i eto, posle samo sačekali ovo i napravili. Još jedan detalj koji također karakteriše taj neki pritisak, težinu mečeva, da jeste tradicija rezultat neke prošlosti, od prošlosti tradicije se ne živi. Mora se igra, mora se pobeđuje, mora se pravi rezultat. Radničkom nije mesto, i bukvalno nije fraza, u Srpskoj ligi. E sad, u takvom jednom takmičenju, Pirećanci ne uživaju da dolaze na utakmicu. Igrajući u takvom jednom prvenstvu, sigurno da je mnogo teže nego potvrđivati svoje vrednosti, recimo u prvoj ligi, kako će biti. Mnogo teže u smislu, ajde da se čupamo, da se vratimo tamo. Neće niko ovde da nas gleda, kad je Pirot u pitanju, ili malo ljudi. Pa da, malo ljudi. Mi smo Čak i juče, kao da Pirotanci još uvijek ne veruju, da vidjet ćemo kad počne. Da, vidjet ćemo kad počne i ova liga, mada sam ja negde rekao i ranije, ne bih voleo da Pirotanci dolaze da bi gledali Zemun, Metalac ili Borac i Čačka, nego da bi gledali nas. Da li da gledaju Radnički sa njima? Radnički sa njima, dobro, to stvarno, i nada se da će stvarno biti više ljudi, i ja pamtim neka, to smo puno puta rekli, bolja vremena, kad je bilo stvarno tako, kad je bilo dosta posećeno, kad se čak i u Paraćin da smo bili 5-6 kola gosti odlazili organizovano, kad su navijači nije bilo teško, znači to ima podosta, Boga mi je dao. A sad je teško da dođem 10 minuta od kuće. Ali to je tako i ova liga je tako i eto, ja bi negde možda rekao da je ova liga da je nekih malih pobjeda i velikih poraza u ovoj ligi. Jer kad vi dobijate 10 ili 12 ili 14, ne znam stvarno koliko sad u kontinuitetu i dođe jedna utakmica, onda se svi kao, kako je moguće da smo izgubili, niko ne kaže da smo i dobili 10 ili 12, ne da niko ne kaže, kao vi ste to najbolje pratili i ispratili, ali niko nije u tim, kao sasvim je normalno da se dobija iz nedelju u nedelju, ali kad se desi taj jedan poraz ili kad se desi neka negativna stvar, onda je to bilo, kako je moguće i tako. Znači, ja bi to tako okarakterisao i tako kako je. Kako mogu tu da gube u takvom? Da, kako smo mogli da izgubimo tu, ali ne pitaš se kako smo mogli da dobijemo u toliku kontinuitetu, to je kao bilo. Sport je čudo, fudbal je mnogo specifičan, ne možete, znači puno se odradi stvari, uradiš dobrih stvari i ne dobiješ utakmicu. Tako da, eto, sad smo napravili ovo, stvarno se nadam i mislimo i znamo to da je Radnički klub sa velikom tradicijom kome bar u ovom momentu pripada ova liga i ovo takmičenje. Ono što svi znamo da moramo za to takmičenje da napravimo puno stvari da bi bili konkurentni sa ekipama koji već imaju kontinuitet tog takmičenja, što je mnogo bitno. A mi opet moramo krenuti sa puno nekih stvari, moramo raditi dodatnu selekciju, očistiti, odnosno isfiltrirati to što imamo, pa opet praktično krenuti, neću da kažem od nule, ali korak po korak stvarati neki tim koji će biti konkurentan. Ne, sve će biti drugačije. To će neke momce koji budu nastavili da igraju. Ja sam juče rekao u slačionici da uče da budu šampioni, odnosno da se spreme psihološki da budu u ovoj ligi Radničke, a ne neko ko će sinshodljivo igrati utakmice, što im ti sigurno neće dozvoliti. Pa tu su dve stvari, oni stvarno moraju da znaju da igraju protiv ovaj, onda mogu i to slobodno reći, Radnički ima od pola lige veću i bolju tradiciju, odnosno od pola lige. Ali tradicija neće da igra, neće da je gore. Neće, ali opet imate, dolazite kao neko ko dolazi ispred nekog kluba koji ima nešto iza sebe i koji ima ozbiljnu priču, tako da nismo mi neka ekipa koja se prvi put našla u tom rangu ili neka ekipa s neke periferije tamo s nekim igralištem koja je jedva ispunjala uslove takmičenja u tom rangu, nego se zna se od početka od ovoga i u krajnjem slučaju kad dođu protivnici tu gde dolaze, kako to izgleda, kako to deluje i tako da. Ono što će meni, nadam se, biti lakše, taj pristup utakmicama i tim utakmicama mora biti drugačiji. Ti momci će brzo to shvatiti, inteligentni su, prepoznaće da samo maksimalno uložen trud donosi rezultat u tom rangu takmičenja. Svaka utakmica je tu negde blizu. Neku ćete dobiti, neku ćete izgubiti golom razlike i sve će to biti tako, ali stalno se mora davati 100%. Mi smo, objektivno pričamo, u ovoj ligi imali 70-80% utakmica, aj možda sam preterao, ali veliki broj utakmica gde su oni
rutinski dobijali. Igra se, protivnik malo zastane, padne fizički, malo se to razdvoji i onda se to iskoristi i onda kako idu utakmice, samo je pitanje koje razlikom ćete dobiti. Igrače to ne hrani, igrače to ne čini boljima, bili su u toj situaciji, ali sad ako se brzo prebaci i shvate da je ova liga totalno druga priča, a neki su već igrali nju prošle godine, odnosno prethodne sezone u prvoj ligi Srbije, onda znaju i oni će znati o čemu govorim. Tako da mislim da će s te strane biti lakše pripremiti utakmicu i neće biti momci, moramo danas, nego oni znati da moraju da daju sve od sebe da bi bili bolji od protivnika. Ja sam oprezan u pitanjima gledajući u vreme koje dolazi, jer će mnoge stvari da se rešavaju naredni 15-20 dana ili tamo kad počne prvenstvo. Ovo prvenstvo je juče završeno, tako da je nemoguće razgovarati o tome šta će biti kasnije. Ono što je relevantno, to je da su razgovori sa predsjednikom Nikolićem završeni, mi smo to već danas objavili, da ti ostaješ ovde i sad, da tako kažem, misli, glava se okreće onome što sledi. Ovo za nama je za nama. Točno, ovo je zatvorena knjiga i sad koliko danas, mi smo već imali sastanak, neki okvirni plan priprema napravili, nama i slučaju šta da napravimo plan priprema što se samog rada tiče i tog dela terena i polako krenuli u realizaciju toga da vidimo s kojim kadrom ćemo raspolagati i kako ćemo to uspjeti da nadomestimo ono što mislimo i što znamo u stvari da nam nedostaje da bi igrali veći rang takmičenja. Tako da nisu to stvari koje se dešavaju za 2, 3 ili 5 dana. Prelazni rok zvanično nije ni počeo, pripremne klubove još nisu počele, tako da ono što sam ja njima i danas rekao, neće niko koga zovete iz Super ili prve lige na prvi poziv reći da ja ću doći 1. jula ovde u Pirot, nego će svi oni bukvalno reći pa dobro, sačekaj, čućemo se, vidjet ću, ja čekam nešto ovo ili ono. I to je tako, ali mi moramo i već pravimo i napravili smo ove kontakte sa određenim brojem igrača, baš iz tog razloga da oni znaju da su negde u nekim planovima radničkog, pa da ako budemo mogli da dođemo do realizacije toga, bilo bi dobro. Tako da, i sami znamo da nemamo puno prostora za neki manevar, odnosno mislim, nismo klub i niko u Srbiji praktično od ovih klubova ovog ranga nije u toj situaciji da dovede 8 ili 10 igrača onako lagano i sa nekom komocijom, pa da kaže pogodit ću 2 ili 3 kao što je u inostranstvu slučaj da kupi igrača za par miliona eura, pa promaše, pa da pogodi onog petog, pa naplate. Mi nismo tako i mi moramo probati da ono što dovedemo bude pravo, ono što je prioritet, mislim da treba da budu pravi momci i pravi ljudi kao što su bili ovih godinu dana, da bi onda dalje sve moglo da se nadoveže na to. Prvi tvoj potez koji si povukao juče, danas ili si već imao u glavi je nepopularan, a to je napraviti transfer listu i napraviti prostora za one koji će doći. Neminovnost, jeste nepopularan, neprijatnost. Rastance su uvek teške. Pa da, stvarno, to moram sad da naglasim, da su to sjajne grupa momak, pre svega ljudski, kažem, nevjerovatno, dobri, posvećeni momci, ovome, normalno svako ima neki svoj limit, kao ja kao trener, kao oni, kao igrači, tako da, neminovnost je da jedna grupa igrača neće biti s nama ovde sledeće godine, da ćemo od ovih koje smo mi i koje želimo probati da zadržimo, a sad i to je opet pitanje da li će se uslovi, odnosno ambicije njihove poklopiti sa onim što klub može da im i koliko može da im izađe u susretu, opet sledi jedan deo pregovora i razgovora i ni tu nismo sigurni da će to biti tako, ali to su stvari koje se dešavaju svaki 6 meseci u fudbalu, prelazni rokovi, odlasci i dolasci, tako je, ja sam se to već negde navikao, kažem, žao mi stvarno, jer je stvarno sjajna grupa momaka, ali moramo praviti prostor za neku ozbiljniju priču i tako ćemo raditi. Da li si u prilici da kažeš ko neće nastaviti da igra u Radničkom? Nisam. Ne još. Da li si u prilici da kažeš da one koji će ostati, u stvari to će biti posao, pretpostavljam, i predsjednika kluba o uslovima pod kojima će ostati, jer ipak se sad ulazi u jedno prvenstvo gde mora da se mnogo razmišlja, procenjuje. Budžet će biti veći, odnosno zahtevi po budžet će biti veći. Daj Bože da i budžet bude veći. Daj Bože, ali kažem, zahtevi će biti veći prema budžetu, odnosno potraživanja i o tome što treba da se... Kažem, ne znam, mi smo tu negde okvirno, neokvirno napravili to, ali
nadam se da oni koji su iznijeli ovu priču u velikoj većini, a znaju svi oni ko su i znaju i oni koji prate Radnički, da će biti tu sa nama. Sad kažem, to su neki detalji u kojim ja niti učestvujem, niti mogu da kažem bit će ili neće biti, ili će možda neko dobiti bolju ponudu, ili će neko otići dalje, mislim, i to može da se desi. Da. Mislim, to je sasvim sastavni deo svega ovoga. Tako da je rano da pričamo stvarno o imenima, ali vidjet ćemo već 1. jula ko će biti tu, ko će se pojaviti na toj prozivci, a posle ćemo u skladu sa tim, a i nadam se i pre toga već neke stvari uspjeti da regulišemo, da dovedemo bar nekog igrača koji će nam doneti na kvalitetu, pre svega. 1. juli počinju pripreme, program će biti napravljen, tako da i o tome ne mogu da te pitam. Ti ujutro odlaziš porodici u Budvu, sigurno ćete biti u stalnom kontaktu, operativa će morati da radi. Već danas imaš neke razgovore. Da, sad imam razgovore. Kažem, imali smo sastanak ovdje u toku dana. Mi ćemo toj grupi igrača za koje računamo proslediti ovaj jedan program rada koji će biti 7 dana nekih uvodnih. Pauza nije velika, ovi igrači koji su ovdje s nama završili su juče, bukvalno za 20 dana počinju opet da rade, odnosno s tim programom još i ranije, tako da neće puno izgubiti, tako da mislim da ćemo uspjeti ono što budemo osmislili da sprovedemo u delo, ali kažem, ima puno stvari koje još mora da se sklope da bi dobili na samu kvalitetu igračkog kadra da bi mogli da budemo konkurentni. Marko, ja ti čestitam, jeste borba bila neizvesna, jeste u nekim situacijama bili i neprijatna, ali Radnički uspio da bude prvi, impozantni su podaci koji govore o igrama, sad se treba spremiti jer čeka nas nešto što smo gledali, ali nešto što ćemo sa drugačijom novom ekipom pokušati da uradimo, da sačuvamo Radnički, da se više ne vraća ili da se retko vraća u ovaj rang takmičenja. Pa da, hvala još jednom na čestitkama, puno smo napravili, ali ono što mislim da bi trebao da bude cilj i što je ključno u ovoj celoj priči za klub, jesu prve dve godine ovog boravka, nadam se da će biti tako, da se uhvati neki kontinuitet igranja ove ligi, kao što ga Radnički nekad imao, i onda mislim da neće biti problema. Svi znamo da sve te ekipe koje ulaze u viši rang takmičenja će biti tu negde projektovane da ne za neke velike ciljeve i za nešto, nego eto, jednostavno to je tako. Vidjet ćemo, eto recimo primarni taj TSC koji je ušao u prošle godine u tu prvu ligu, ima nevjerovatan budžet, ima ga i dalje, svi su mislili da će lagano proći, pa prošle godine nije uspio da se klasira u super ligu, a daleko ispred svih po svim tim uslovima. Tako da kao Novajlija nisu se najbolje snašli, jednostavno, odnosno nisu napravili priču koja je bila dovoljna da uđu dalje. Bitno je da Radnički uhvati 2-3 godine u kontinuitetu, posle mislim da će sve biti lakše, ali ova prva je normalna, sljedeća su najteže, ali idemo korak po korak pa ćemo da vidimo. Zaboravio sam samo da se vratimo na trenutak. Radnički, odnosno prvenstvo je bilo veoma kvalitetno s obzirom na to kvalitetno, u onom smislu da smo imali jednu generaciju mladih, veoma kvalitetnih sudija koji su uspeli da sačuvaju fudbal tokom ovog prvenstva, jer Radničkom je to bilo potrebno. Omogućite da igramo fudbal. Da, to stvarno moramo, nismo konstatovali, ali to je, eto, ja stvarno, evo, bukvalno... Govorimo o nečemu što je normalno, što je ali... Da, normalno i jako pozitivno, verujte mi, ja sad ne znam, ne pratim toliko, nisam u prilici te druge lige naše ovog ranga takmičenja i te druge grupe, ali ovdje to su bukvalno sve momci mladi, čak i ova devojka, još devojke koje su sudile, i to su greške samo neke koje da nije dobra procjena ili da nešto se nije vidjelo, eto, bukvalno tako. Tako da nigde bukvalno nisam osjetio neku nameru da ti neko, to je, jeste, da ti odmogne ili da ti pomogne. Znači sve je to bilo tu 50-50, manje ili više, uz neke greške kao što su normalno u svakom poslu, momci ih prave i te sudije, tako da to je stvarno pozitivna stvar i za svaku pohvalu, i bilo bi dobro da bude i na svim nivoima tako, i da samo teren i fudbal odlučuju i kvalitet igrača kako će se te utakmice završavati. Marko, želim ti srećan put. Hvala. Čestitam još jednom na ovom prvenstvu i sa strpljanjem očekujemo treninge, očekujemo sve ono što ide uz sve to i naravno početak novog prvenstva. Hvala i samo na